Smislila sam, hoće da mi spremite vafle. Tako sam gladna. Naravno, treba mi žele od lubenice. Sipat ću želatinu činiju sa vodom i promešati mutilicom. Kada sve bude spremno, koristit ću aparat za vafle. Ali ne električni, nego silikonski. Da, jer imam žele. Dakle, sipat ću žele u kalup. Tako je. Još malo, gotovo. Bako, kako vam se sviđa moja ideja? O, draga, previše sam stara za takve recepte. Samo pogledajte kako savršeno žele vafla. Gotovo. Sad mi treba čokolada. Treba je istopiti. Kada čokolada postane tečna, umočit ću vafle u nju. Eto, čokolada se istopila. A sada umačem. Priznajte, jel vas to podsjeća na nešto? Ali to još nije sve. Trebaju mi semenke. Napravit ću ih od čokolade. Iscedit ću male kapljice na dasku. Tako je. A posle ću ih staviti na žele. Gledajte, ispale su žele vafle sa ukusom lubenice. Judy će se sigurno svidjeti. Bako, šta je kod vas? Ja sam napravila klasično testo. Sipat ću ga u aparat na jednu polovinu. A sad mi treba kakao. Sipat ću malo učiniju sa testom. Tako je, i promešati. Eto, ispalo je čokoladno testo. Njega ću sipati u drugu polovinu. Tako je, a sada zatvaram i čekam. O, da, miris je super. Je li sve spremno? O, jeste. Savršena vafla. Šefe, samo pogledajte. Stavit ću to na tanjir. I preliti medom. Ovako. Zatim ću ukrasiti malinom i borovnicom. To će biti jako ukusno. I na kraju ću posuti sve šećerom u prahu. Ja sam završila. Šefe, hoćete domaću malinu? Stvarno mogu? Neće odbiti. Hvala. Jao, šta se dešava? O ne, gubim kontrolu. Bako, pomozi mi. Hvala. Testo je ispalo užasno, ali već sam smislila drugi način da napravim vaflu. Treba mi krofna. Stavit ću u aparat za vafle. Tako je. A sada zatvoriti i istisnuti. A vidjet ćete da će biti ukusno. Judy, probaj. O, već ste sve spremili? Kako slatko. O, to izgleda čudno. Šta je unutra? Pa to je krofna. Ali šta radi ovdje? Okej, probat ću je. Ukusno. Ja volim krofne. O, a šta je ovdje? Wow, vafle sa voćem. Volim to. Baš mi se sviđa. Super. Okej, a šta dalje? Wow, ove vafle liče na kriške lubenice. Sad ću da probam. Pa to su žele vafle. Super. To je mnogo ukusno. Šefe, pobjeda je vaša. O, ti si moja omiljena devojčica. Napravila si pravi izbor. Ovog puta mi se jede jaje. To je lako. Hajde, čekam vas. O, naravno, draga. Treba mi jaja. Razbit ću par komada. Ne mogu da otvorim. O, ne. Ups, razbila sam sve 10 komada. Pa dobro, zaboravimo na to. Imam marshmallow. Baš je lep. Sipat ću ga na tanjir. A sada izvaditi fen. O, kako je moćan. Istopit ću marshmallow. Eto, uspela sam. Zatim vadim žutu žvaku. Nevjerovatne. Stavit ću je u sredinu. To će biti žumance. A preko ću sipati pucketave bombone. Judy sigurno nikad nije jela takvo jaje. Razbit ću nekoliko jaja u činiju. Ljuska mi ne treba. A sad ću uzeti slatko prase koje obožava žumance. Eto, prase uzima žumance.
a posle vraća. Stavit ću žumance u drugu činiju, a sad mi treba samo belance. Sipat ću ga u dve činije, polu u jednu i polu u drugu. Zatim ću dodati par kapi jestive boje i promešati. Odlično. A sad ću umutiti žumance. Gotovo. Sipat ću to u tiganj. A zatim uviti u rolnu. Ovako. A posle ću sipati u tiganj crveno belance. Čekam dok se isprži i pravim rolnu. Uradit ću isto i sa zelenim. Odlično. Sada stavljam šarenu kajganu na tanjir. I seći ću je na komade i ukrasiti paradajzom sa peršunom. O da, ispalo je prelepo. Bako? Bako, šta je sa vama? Da li je zaspala? Treba je probuditi i već znam kako. Ustaj! Jo, šta? Jesam li zaspala? Izvinite. Treba nastaviti da spremam. Sipat ću u tiganj belance. A posle ću dodati žumance. Tako je. I ukrasit ću sve zelenilom. A od žumance ću napraviti slatke ribice. Gotovo. Stavit ću sve na tanjir. A treba uhvatiti. Sad ću. Uspela sam. Završili smo. Svaka vam čast. Sve izgleda super. Počet ću od ribica. Ovo žumance je sirovo. Odvratno. A šta je ovdje? Šarena kajgana. Zanimljivo. Probat ću. Ukusno. A šta je ovdje? Kako čudno žumance. Wow. Zanimljivo. Pogledajte. A bombone mi puca u ustima. Super. A žumance od žvake. Stavljam like. Sestra Janice je pobedila. To, presrećna sam, baš mi je drago. Užasni flomaster. Ovaj najbolje odgovara za moj crtež. Želim mlečni koktel. Odlična ideja, Judy. Janice, jesi smislila nešto? Da, trebaju mi sokovi i kalup za led. Otvorit ću limenku fante i sipati svaki ukus u kalup. Tako je. Gotovo. A sada uzimam ledenu fantu. Hladno mi je od jednog pogleda na nju. Otvaram. A sad ću probati. Sve mi se smrzlo u ustima. Kako hladno. Da, uspela sam. Napravila sam led. Sad ću staviti led u dugačku čašu. A zatim preliti sve sprajtom. Tako je. Ubacujem slamku i gotovo. Bako, ne, skloni od mene to. Šta si smislila? Odlučila sam da napravim za malu Judy sok od povrća. Stavljam brokoli i cedim sok. A zatim sok od šargarepe. Tako je. Gotovo. A koktel ću sipati u grapefruit. Ubacujem sredinu i sipam sok unutra. Ubacujem slamku i to je to. Janice, vidim da i ti želiš da probaš. Uzmi, draga. Tu ima i za tebe. Hvala, probat ću. Kako odvratno. Sad ću povratiti. Ali baka ne sme da vidi. Jao, bako, to je baš ukusno, hvala. Hvala, draga, trudila sam se. Šefe, a šta je kod vas? A ja ću spremiti klasični mlečni koktel. U jednom blenderu će biti koktel od jagoda sa sladoledom, jagodama i sirupom od jagoda. A u drugom plavi koktel sa čokoladnim sladoledom i sirupom od borovnice. Ostalo je dodati mleko. Sada zatvaram, uključujem i čekam. Gotovo. Sipat ću sve u čaše. I obavezno ukrasiti šlagom. 2 koktela znači duplo više šansi za pobedu. Ubacit ću čaše u kacigu sa slamčicama. Tako
Tako je. Eto, Judy, možeš da probaš. Prijatno. Nemam reći, napravili ste odlične koktele. A šta je ovo? Koktel u grapefrutu? A miris nije nešto, ali moram da probam zbog bake. O ne, kako odvratno. Ukusno, bako. Ok, šta dalje? Ova kaciga izgleda baš moćno. Stavit ću je na glavu. O, slamka. Probat ću. Baš ukusno. To mi se sviđa. Super. Idemo dalje. O, ovaj koktel je tako veliki. Odmah ću ga probati. Nije loše. Rešeno. Šef je pobedio. Čestitam. O, da. Hvala, draga. Ako vam se dopao naš video, stavite like i zapratite naš kanal. Ćao, ćao.